Kod nekih ljubitelja vina često dolazi do zabune kada se pomenu italijanski i rajnski Riesling. Koja od ove dve sorte je zaista Riesling, naziv koji se koristi i u celom svetu? Priča o Rieslingu je zaista interesantna i zaista stvara veliku zabunu, posebno kod ljubitelja koji nisu toliko uopšte u svetu vina. Pa pre svega treba reći da je Riesling ili rajnski Riesling, kako je često kod nas naziva, u svetu samo Riesling, je jedna sorta. Italijanski Riesling grašac ili graševina, odnosno grašac koji je sad kod nas najdominantnije ime i treba da je tako, je zapravo jedna, opet neka druga sorta. Ono što povezuje, da kažemo, graševinu, grašac ili italijanski Riesling kao jednu sortu i Riesling, odnosno rajnski Riesling kao drugu sortu, je samo u tom imenu Riesling i ništa više. To su dve potpuno različite sorte. Grašac ili graševina je sorta koja kod nas jako, jako dugo obitava, da ne kažem, mi je zovemo negde i autohtonom, mada ne postoje jasni dokazi, odnosno čvrsti dokazi o tome da je baš autohtona. Posebno ako govorimo o Vojvodini, odnosno tom severnom delu naše zemlje, tu je zaista sorta koja je pokazala izvrstan potencijal u svakom smislu, dakle odoleva i lošim godinama, u odličnim godinama daje fantastična vina, čak i sa punim telom, i vina koja mogu da odležavaju, što je jako interesantno s obzirom da je u pitanju bela sorta grožđa. Tako da, to je ono što sada mi uopšte i kao enolozi i svi oni koji smo u toj vinskoj edukaciji i u svetu vina potenciramo, jeste da zaista ljudi počnu, odnosno se vrate grašcu, da ga piju kao nekad, iz razloga što zaista će naići na fantastična vina. I najlepše od svega jeste da su i to sami vinogradari, odnosno vinari, shvatili i počinju ponovo da se vraćaju, da sade, da obnavljaju zasade ovom sortom. Ako je u pitanju rajnski Riesling, tako se kod nas naziva, ili Riesling, kako ga nazivaju svi u svetu, to je opet sorta koja potiče iz Nemačke. Slično sa ovom našom graševinom, odnosno grašcem, kažem, je samo u imenu i ničem više, dakle potpuno jedna drugačija, aromatična čak sorta koja takođe daje izvrsna vina. Ima dosta vinara kod nas koje proizvode ovakva vina i apsolutno ćete takođe piti fantastična vina isto i od ove sorte. Što vina koja su mlada, što vina koja odleže. Ono što je jako interesantno kod sorte Riesling ili rajnski Riesling jeste da ona odležava im dobe fantastične arome tog petroleja, odnosno kako ih vinski stručnjaci nazivaju mineralnim tonovima, odnosno baš arome, da kažemo, da ne kažemo benzina, odnosno više tog petroleja, koji je stvarno, stvarno fantastičan kod ovakvih vina.